Večeras slušajte. Radio teatar. Začarani. Gospodar, znali ste me. Vreme je, mali moj. Kucno je čas. Gospodar, mislite. Seme koje si po mom naređenju zasejao. Urodilo je ploda. Istina, plod je još zelen. Ali mi ćemo učiniti da sazri. Da ti novo seme ćemo sejati, sejati u sve. Znači da je kralj. Bolšej, da kralj. Skoro ćemo biti slobodni i ceo svet će biti naš. A ne gubimo vreme, toliko toga treba da uradimo kao prvo. Oda. Da! Ne bih nikada mogla da je meni dobro. Reci šta vidim! Mene uvek tako izmira. Dakle! Gospodarić, vrlo dobro. A sada? Nog se u čoveka. Lep. Recite, ko sam ja? Ti si sad slavni vojskovođa. A vi ste moja gospa, gospodaru. Ma! Vi ste moja prekrasna gospa. Da. Razumeo sam, gospodaru. A sada po neka se vojske spremne, počinje uspon i naše vreme. Godine 1314. kralj Stefan Uroš II. Milutin Nemanjić beše u četvrtom braku sa Simonidom, kćerkom vizantijskog cara Andronika II. Paleologa i Irine Monferatske. Slavoljubiva carica Irina, druga žena careva, u želji da svojim sinovima lišenim prava na vizantijski presto obezbedi krunu, stupi u pregovore sa zetom o tome da njen ljubljeni sin Dimitrije bude proglašen za naslednika srpskog prestola. Ova čudnovata zamisao, bez realnih izgleda na ostvarenje, ipak natera princa Uroša, Milutinovog sina iz prvog braka i naslednika srpske krune, da se odmetne od oca i da uz pomoć jednog broja nezadovoljnih vlastelina podigne pobunu. No čim kralj sa vojskom izbije na reku Bojanu, buntovnik se lakoverno preda. Smesta bude okovan i sproveden u Skoplje, gde po očevom naređenju bi oslepljen, a zatim proteran u Carigrad sa ženom Teodorom i sinovima Dušanom i Dušicom. Tako o ovom nemilom sukobu svedoče istorijske hronike. Ali
šta se zaista događalo tog leta u zemlji Nemanjića. Ja! Prinčevi vojnici idu po selima, gospodaru. Sve zdrave i sposobne rekrutuju za rat. Njihove žene, njihove majke, sestre i kćerke plaču. Ostareli očevi mole na kolenima, trpe udarce i poniženja, otvaraju im ambare i otimaju letinu, odvode krave, ovce. Sve što je od metala oduzimaju i pretapaju u oružje. Nemaju milosti, gospodaru, i uboge i kljaste teraju na rad. Da kuju, uvezuju, delju i svuda se upakuju na strašnu smrt. Ne oduzmi od mene, daj mi radosti spasenja tvoga i duhom vladalačkim učvrstima. Naučit ću bezakonike putevima tvojim i bezbožnici će se obradovati tebi. Izbavi me od krvi Bože. Gospode, otvori usne moje i usta će moja kazivati hvala. Danilo, spremaj se na put. Kralj želi da te vidi. I tako otac Danilo, prekinut u molitvi i otrgnut od svoga manastira, krenu na daleki put. Danima je jahao prema dvoru u pratnji kraljevih vojnika. Žurba njihova beše tolika da čak i noću putovaše, bez zastanka i bez počinka. A onda, trećeg jutra, stigoše na dvor. Ne osjećam se dobro ovih dana. Loše spavam. A kada zaspim, muče me košmari. Mislim da je vreme za ispovest i pričest. Pretpostavljam da me niste pozvali samo radi ispovesti. Nisam vas pozvao samo zbog ispovesti, ali ću govoriti sa vama kao da se ispovedam, kao kada sa Bogom razgovaram. Govorite onda. Moj sin očajnički želi rat sa mnom. Pitam se kako je do toga došlo. Možda zaista nisam bio dobar otac. Možda sam premalo ljubavi i brige pokazivao za njega. Vi ste mudar čovjek, oče. Poznajete moga sina bolje nego ja. Možda bolje nego što on sam sebe zna. Bili ste njegov učitelj u detinjstvu. Možda vi možete dati neki odgovor. Da biste u svom naumu uspeli, pokažite koliko ljubite istinu. Istina je da mi nikada nije prijalo njegovo prisustvo. Previše je ličio na svoju majku, a premalo na mene. O sebi sam razmišljao o njemu kao o nadmenom strašljivcu. Uvijek me je posmatrao sa neskrivenim prezirom i činio je da se pred njim stalno osjećam krivim. Istina je da sam ga najrađe izbjegavao. Sada, pošto je izrastao usmušenog i nesigurnog mladića, znam da nisam bio u pravu kada sam mu po običaju predaka kao nasljedniku prestola dao posjed kraj mora na upravljanje. Oko njega su se okupili svi moji neprijatelji, zavode ga lažnim obećanjima i truju ogavnim intrigama, navode ga na greh oce ubistva. Uhvatili su ga u svoju mrežu kao pauk mošicu. Šta je povod njihovoj izdaji? Moja ženitba sa Simonidom, postavši carski zet, obavezao sam se Carigradu da moji podanici neće više prelaziti granicu i pljačkati romejske posjede. Izdao sam proglas. Drznuli su se da prekrše moju zabranu. Iskušali su me, ali nisu dobro prošli. Mnogi su ostali bez posjeda, a neki, Bog me, i bez glave. Po vašem mišljenju, oni su vinovnici ove nesreće. Imaju i svoga predvodnika. Uvaženi velmoža Konstantin Golub stao je na čelo ovih drznika. Naredio sam da njegovog brata Jovana poseku. Bio je to najveći razbojnik među vlastelom. Sada sam Golubov smrtni neprijatelj, a moj sin njegovo najubojitije oružje. Prokleti izdajnici! Trebalo je svima glave da posečem.
i nataknem ih na bedeme. Upamtite, oče, izdaja se širi kao kuga, a ja moram da pronađem lek za nju. Sada sam prinuđen da svoje podanike molim, da im popuštam, da ugađam. Ali nije mi žao, učinio bih sve da sačuvam državu i pomognem sinu. Što ste naumili? Hoću da vi govorite sa njim. Bili ste njegov omiljeni učitelj. Vas će saslušati. Želite da ga posetim? Ponudit ćete mu moj oproštaj i tražiti od njega oproštaj za mene. Reći ćete mu da se nas dvojica moramo izmiriti za dobrobit kraljevstva i zbog slave naših predaka. Bog nam je dao da upravljamo ovim narodom i ovom zemljom. Rat između nas dvojice slabi državu. Postajemo lak plen za svoje neprijatelje. Govorite mu o tome, oče Danilo. Dotaknite svojim blagorodnim rečima njegovo srce. Ja znam da se on koleba. Pomozite mu da donese pravu odluku, a ostalima ponudite amnestiju. Nudim im pregovore i ispunjenje većine zahteva. Dakle, da li pristajete? Gospodine, moja je dužnost pred Bogom da donesem mir i osujetim zlu volju što ljude tera u pogibelj. Hvala vam, oče. Bogu hvala, gospodine. Bogu svemogućem. I tako monah pristade da pođe na putovanje sa neizvesnim ishodom. Uvaženi zapovednik kraljevske vojske sa ponosom ga izvede na vežbalište gde vojnici marljivo usavršavahu svoje veštine. Vidite li ove mladiće, oče? Vidim, gospodine zapovedniče. To su naši najbolji ljudi. Gledate u ponos kraljeve vojske. Pogledajte samo kako su gibki i kako spretno barataju oružjem. Vidite li onog tamo, što upravo sada zateže luk? On je najbolji strelac u celom kraljevstvu. Pogledajte, sada će prvu strelu drugom na pola da rascepi. Da li ste to već negde videli? Priznajem da nisam. Pratit će vas četa od njih 30. Biće to probrani ljudi, najbolji od najboljih. Upravo ovi koje sada gledate. Recite mi, onaj mladić tamo sa kofom. Pa to je Draško, naš vodonoš. Šta on to radi? Prevrnuo je kofu vode i vojnici ga sada teraju da vodu vrati. Naravno, to je šala. Zemlja je već sve upila. Video sam da je jedan od njih namerno šutnuo kofu. Vi ne znate našeg Draška. Taj dečak bi učinio sve da bude blizu ovih vojnika. Njegov san je da postane kraljev najslavniji vitez. Zamislite, najslavniji kraljev vitez. Svi mu se smejemo zbog toga, ali on nimalo ne mari. Priznajem da sam ga stavljao na probu. Mari je veoma pametan i spretan. Vešt je sa mačem i dobar je strelac. Mogao bi da bude odličan najamnik, ali on hoće da bude vitez. Šta ćete? Iskreno, žao mi je tog dečaka. Zato mu dopuštam da pomaže vojnicima. Gospodine zapovedniče, vaša ideja da me prati četa od 30 vojnika... Da? ...nije dobra. O, vi imate bolju? Imam. Naravno, trebalo je odmah da pretpostavim. Želite više ljudi? Naprotiv, želim manje. Mnogo manje. Da li znate da je kralj do sada poslao čak 2 izaslanstva sinu? Nikada se nisu vratili. Ne znamo da li su zarobljeni ili mrtvi. A znate li zašto se nisu vratili? Zato što su imali svega po 5 vojnika u pratnji. Od vašeg uspeha zavisi da li ćemo i mi u rat ili ne. Da li razumete o čemu vam govorim? Veoma dobro razumem. Prepolovit ćemo broj vojnika u pratnji. Ne valja. I dalje će ih biti previše. Pa koliko ih, za Boga, vi želite? 10? 5? 1. I taj neka bude snažan i okretan. Vešt sa oružjem i ludo hrabar. To će mi biti dovoljno.
Predlažem da već koliko danas napravite turnir. Neka se vaši najbolji vojnici nadmeću u svim veštinama. Onaj koji pobedi, bit će moj pratilac. Pošto se nadmetanje u različitim veštinama konačno završilo i pobednik bio proglašen, otac Danilo se pozdravi sa svima, uzjaha konja i sa svojim pratiocem pođe na put. Oče, molim Draško. A zašto ste tražili da se ja nadmećem? Zato što sam znao da ćeš biti najbolji. Ej, a kako ste to mogli znati kada me niste ni poznavali? Ponekad čovjek nešto zna i pre nego što se svojim čulima uveri. Mislite, može da predoseti? Tako nekako. Oče? Molim, Draško. Eto, već ste zaboravili. Šta to, dečače? Dok se misija ne okonča, ja nisam Draško, već monah Simeon. Vaš učenik i pratilac, Simeon, smerni monah sa mačem ispod haljine. Imaš pravo, brate Simeone. To moram dobro da upamtim. Opomeni me ako opet pogrešim. Nećete više grešiti. Otkud znaš? Tako, predosećam. Znaš li da čitaš, brate Simeone? Znam, znam, oče. Naučio me je otac Justin, kraljičin ispovednik. Evo ti onda ova knjiga, da je čitaš svakoga dana. Sveto pismo, čitao sam. Zar si celo Sveto pismo pročitao? Nisam još stigao, ali sada hoću. Bog je čoveka iz ljubavi stvorio i poželio je da se njegovo najmilije čedo dalje razvija do svoje punoće. Ako kažete da je Bog čoveka iz ljubavi stvorio, šta je onda ljubav? Kakva je to sila? Veoma teško pitanje, brate Simeone. I na njega ću pokušati da odgovorim. Ali ne sada. Ali oče. Budi strpljiv, dečače. I sačekaj da u ovoj krčmi prenoćeš te potražimo. Ako te neko nešto upita, ne odgovaraj. Pusti mene da govorim. Ja ću ruku sve vreme da držim na maču. I samo u prekoj potrebi. Da ga izvučem, znam. I tako otac Danilo i budući vitez Draško, a sada brat Simeon, sjahaše sa svojih umornih konja i uđoše u krčmu što se kraj druma, a iza šume, ugnjezdila. Evo, ovdje možete da spavate, jedan na krevetu, a drugi na podu. Vrlo dobro. A kuda ste se vi uputili, braćo? Idemo ka primorju. Manastire tamošnje obilazimo. Pa nećete valjda kroz Prinčevu zemlju? A baš smo mislili da na njegovom dvoru prenoćište potražimo. Ne idite tamo, braćo. Ako vam je život mio, ne idite na Prinčev dvor. Zašto, prijatelju? Zašto da ne idemo tamo? Zato što se svašta priča. Zašto? Zašto, govori za Boga? Ja sam vam rekao, a vi kako hoćete. Hvala ti, prijatelju. I Bog te blagoslovio. Razmislit ćemo o svemu što smo od tebe čuli. A sada bismo da spavamo. Sutra nas čeka dalek put. Laku noć. Laku noć. A za to vreme na dvoru princa Uroša... Mac, tu si ne valja, lice. Ja te svuda tražim, a ti praviš društvo našoj Teodori. Teodora? Mila, ti plačeš? A zašto, Mila? Pa zašto da suze kvare tvoju lepotu? Ne plačem. A šta rade ove dve suzice na tvojoj bradi? Otkud one tu? A no, no, nećemo više plakati. Ti znaš da meni možeš sve da kažeš.
Moje čisto srce i ova monaška haljina neka ti budu garant. Reci mi, moj sin, on je uzrok tvojih suza. Molim vas, razgovarajte sa njim. On se sasvim promenio. Već danima boravi zaključen u svojim odajama. Naslonim uvo na vrata i čujem ga kako duboko uzdiše. Nešto govori, sa nekim se svađa, da li sa Bogom ili sa ocem, ne znam. Pokucam, po imenu ga pozovem. On ne odgovara. A ja se tako bojim za njega. I molim se celu noć. Bogoroticu preklinjem da mu pomogne. Neka iz ovog ludila već jednom izađe. I neka se od bezumnog čina odvrati. Sirota, mala Teodora. Ti patiš, draga. Maco, mac. Odi mami. Ne valja lice jedna. Vidi samo kako se ugojila. Govorite mu, majko, vas će da sluša. Ne bih se smela zakleti u to, draga moja Teodora. Svoga sina volim neizmernom ljubavlju, ali za njega ja sam stranac. Hladan u emocijama, a zvaničan u ophođenju, takav je prema meni. Ali ja razumem njegov jed. Imao je samo 6 godina kada je njegov otac postao kralj. Čim je stavio krunu na glavu, odmah je poželeo novu ženu za sebe, neku iz vladarske loze, onu koja priliči njegovom kraljevskom dostojanstvu, a ja... Morali ste zauvek da napustite dvor, znam. Da, 20 godina nisam videla sina, 20 godina sam kao duvna živela u domu svoga oca. Od Jelene postala Jelisaveta, a od majke mati. A onda je moj otac umro, nemajući bliskih rođaka, došla sam ovamo. Toliko sam se radovala susretu sa sinom, a on me je primio vrlo suzdržano, vidjeli ste i sami. On je do duše veoma ljubazan prema meni, na to ne mogu da se požalim. Da, princ je veoma ljubazan prema nama. Je li tako, mala moja nevaljalice? Je li, maco, je li tako? Ali ja ovako više ne mogu. Vi morate biti strpljivi. On se sprema za rat sa ocem. Kako da budem strpljiva? Samo se pokorite svome mužu. On to od vas očekuje. Kralj je slavu stekao mačem. On je moćan vladar i veliki ratnik. Bio. Mila moja Teodora, bio je veliki ratnik. Nekada, kada je još imao snagu i mladost, sada je samo običan starac. Zašto mi to govorite? Vi podržavate princa u ovoj suludoj zamisli. Kada donese konačnu odluku, ja ću biti uz njega. To je moja dužnost. Ali, zar ne shvatate? Kralj će lako potući njegovu vojsku. On će možda pobeći. A možda će ga kralj zarobiti. Biće to propast za nas, za njega, za mene, za naše dete, za sve... O kakvom detetu govorite? Zar ćemo ga sada opterećivati nekakvim još nepostojećim detetom? Zar nema dovoljno stvarnih briga? Jutro sam osjetila novi život u sebi. Sigurni ste? Osjetila sam dete u svojoj utrobi. Da li ste to saopštili princu? Čekam da dvorski lekar potvrdi. Mila moja Teodora, a zašto mi to niste odmah rekli? Od danas vi ne smete više ni zbog čega da se brinete. Ja ću razgovarati sa princom. Učinit ću sve da ga odvratim od rata sa ocem. Činit ćete to za nas? Bez dvoumljenja, mila moja Teodora, bez dvoumljenja. Zvali ste me, gospodaru. Koliko puta treba da ti kažem da me ovde ne zoveš gospodarom? Oprostite, prokleta navika, a jezik brži od pameti. Ali sada vam svečano obećavam. Ne zveo se ja Konstantin Golub, ako vas još jednom nazovem gospodarom. Ma zaveži već jednom, glupane! Ovde imamo ozbiljan problem. A ti se gubi, aj, šeć!
Pet! Kakvom problemu govorite? Naša draga princeza je u drugom stanju. Rodit će bebu. Pa to još ne znamo. Ne rodi se baš svaka beba, zar ne? Imate pravo. Ne rodi se baš svaka. Posebno ako buduća majka nije pažljiva pa se oklizne na stepenicama. Na primjer. Odličan primjer, dragi moj Konstantine. Dakle, za sada znamo samo da je princeza u drugom stanju. Na sreću, princ to i ne sluti. Imamo sreće. Ali, uskoro će saznati. Trudna žena ima veliku sugestivnu moć. Zato princezu moramo držati što dalje od princa. Slušaj me dobro. Uzmi ovaj nož. Otići ćeš u štalu i prinčevom konju ćeš preseći žilu kucalicu. Nož ćeš neprimetno staviti u princezinu sobu ispod kreveta. Onda ćeš sačekati da ti konjušar donese lošu vest. Obratit ćeš se princu i reći ćeš mu šta se dogodilo. On će biti zbesumljen. Ti ćeš mu pomenuti da treba naći oružje. On će narediti slugama da pretraže svaku podaju na dvoru. Nož će se naći pod princezinim krevetom. Genijalno! Ona će se opirati, ali mi ćemo ga uveriti da je princeza poremetila pamet. Sluškinja će potvrditi. Nagovorit ćemo ga da nam dopusti da je držimo zaključan. Reći ćemo mu da je za njenu bolest, ali i za našu bezbednost. Najbolje da bude lancima vezana za krevet. Ja ću je lečiti. I postarati se da on ni jednom ne uđe kod nje. Njega sada ništa ne sme odvratiti od rata. Princezina priča o detetu, za njega mora biti samo još jedna njena ludost. A dvorski lekar? Naš je. Jeftino je prodao svoju bejnu dušicu. Pa vi ste genije, gospodaru. Više! Mati. Ja sam prokleta mati Elisaveta. Zapamti to već jednom! Mati Elisaveta. A naši monasi Danilo i Simeon u rano jutro, još pre svitanja, napustiše krčmu i krenuše dalje. Pošto su jahali ceo dan i celu noć, pa još pola dana, najzad stigoše blizu svog cilja. Pogledajte, oče, eno ga prinčev dvor. Deluje tako, tako... Sablasno. To si hteo da kažeš. Ne. Hteo sam da kaže... E sada me dobro slušaj. Kada uđemo na dvorsku kapiju, saopštit ćemo im da smo na proputovanju i tražit ćemo prenoćište. Ali, zar nećemo reći da nas kralj šalje? Bojim se da tako nikada ne bismo stigli do princa. Bolje je da ne pominjemo kralja, barem neko vreme. Ti samo gledaj pažljivo oko sebe, a ruku na maču drži, kao i do sad što si. Ako ih uverimo da smo slučajno dospeli na dvor, tek sa namerom da prenoćimo, neće se mnogo baviti nama. A kada se ukaže pogodan trenutak, ja ću govoriti sa princom. Na samo. Kako reče da se zovu? Danilo i Simeon, gospodarice. Monasi, dakle, prokleti baksuzi. Oni uvek donose nesreću. Pogledajte,
Odavde možete dobro da ih osmotrite. A u prokletstvo, to je Danilo, prinčev učitelj. A to nije dobro. Ma nije on ovde u prolazu, golube. Kralj ga je poslao ovamo. Pokušat će da ubedi princa da odustane od rata. Šta si im rekao? Ništa. Pitali su da prenoći. Da, ja sam rekao da sačekaj. Dobro si uradio. Treba nam vremena da smislimo nešto pametno. Da. Evo šta ćeš. Smesti ih u levo krilo zamka. Najdalje od prinčeve odaje. Ne smeju nikako da se sretnu sa princom. Da li si razumeo? Razumeo sam, gospodarici. U levo krilo. Da. Najdalje od prinčeve. Učini kako sam rekla, a ja ću da smislim šta ćemo dalje. O, Bože, hvala ti. Napokon krevet, i to kakav. Dobro je da smo se konačno oslobodili onog nametljivog brbljivca. Bio je toliko ljubazan da mi se smučilo od njega. To je taj Konstantin Golub, velmoža o kome mi je kralj pričao. A da li ste ga nekada vidjeli do sada? Nisam, samo sam slušao o njemu. Ima mnogo ružno lice. Bilo mi je neprijatno da ga gledam. O željci iz bitaka. Čuo sam da je vrlo odvažan u borbi. Dragi prijatelji, znam da ste umorni od dugog puta i da jedva čekate da legnete i snom se okrepite. Ipak, neće valjati ako su vam stomaci prazni, jel' tako, ha? Donio sam malo hrane da utolite glad. Sve je vrlo skromno, kao što i priliči domu našeg princa. Malo mlijeka, hleba. Hvala vam, gospodine. Stavite na sto. Onda lako vam noć bila. Molio bih vas da sutra ujutru ne odete, a da se pre toga ne pozdravite sa mnom. Budite sigurni da nećemo. Laku noć, braćo. Lepo mi spavate. Laku noć i vama. Laku noć. I hvala vam na svemu. Mnogo mi je odvratan ovaj golub. Tiše. Kladim se da je još pred vratima i da je načulje uši. Ma vidite li šta nam je doneo? Tanjir mleka. E to će mi sigurno utoliti glad. Ne pij to pre nego što se pomolimo. Zar si već zaboravio? Oprostite. Oče naš koji si na nebesima, da se sveti ime tvoje, da bude volja tvoja. Šta je to, oče? Rekao bih da je mačka. Gde je? Ne vidim je. Čini mi se da upravo pije tvoje mleko. Sic prokletnice! Beštija mi je prosula mleko i nestala. Mac, dođi ovamo. Dođi da ti Draško da malo mleka. Gde je sada? Da li je vidite? Tiše. Šta je bilo? Oče, čuješ li? Šta? Šta je to? Kao da neko doziva. Dolazi odande, iza onog zida. Ženski je glas. Kao da doziva u pomoć. Čujete? Čekaj, više se ne čuje. Ma možda je to samo ona glupa mačka. Ne bih rekao da je ona. Pogledaj ispod stola. Pa to je naša mačka. Šta joj je? Uginula je. Mleko je bilo otrovano. Prozreli su nas. Ili ubijaju svakoga kojim dođe nepozvan. Čuješ? Evo ponovo. Šta ćemo da radimo? Pronaći ćemo osobu čiji je ovo glas. Ako je u nevolji, izbavit ćemo je.
Daj mi moj mač, a ti izvuci svoj i polazimo. Ja ću prvi. Oče, mislim da smo ovuda već prolazili. To ti se samo čini. Treba samo da pratimo glas. To je princeza Teodora. Prepoznajem joj glas. Ona vrata tamo, oče. Odande dolazi. Samo polako. Moramo da budemo veoma... Dobro veče. Zar još ne spavate? A, izgleda da vam mleko nije prijalo. Morali ste da izađete u šetnju i to sa isukanim mačevima. Kakvi ste vi to monasi? Možda lažni? A ti? Držiš princezu u zatočeništvu. Odmah je oslobodi ili ću da te probušim kao meha. Mače, ti mora da si nekakav lakrtijaš. No, mnogo si smiješ. Jel ti da je mnogo smešan? Odmah bacite oružje, inače će vas moji vojnici iseckati na komade, jeste li čuli? Bacite mačeve, odmah! Oče Danilo, vrati Simeone. I tako naši monasi uđoše u žestok okršaj sa Konstantinom Golubom i njegovom pratnjom od barem 10 dobro naoruženih vojnika. Hrabro su se borili, te su ih na kraju sve savladali. Posljednji beše baš Konstantin Golub, koga Draško jednim snažnim zamahom najzad liši života. Gospođo, budite strpljivi. Čim pronađemo ključ, oslobodit ćemo vas. Ključ je o pojasu Golubovom. Uzmi ga i otključaj. Draško, hvala dragom Bogu, samo kad ste napokon došli. Dobro. Ja sam otac Danilo. Bio sam učitelj vašeg muža. Gde je on sada? On je u svojim odajama, na drugom kraju zamka. Budite oprezni. Dvor je pun vojnika kojima zapoveda Mati Jelisaveta, prinčeva majka. Mati Jelisaveta? Prinčeva majka? Ona je ovde? Došla je ovde nakon smrti svoga oca. Sada živi sa nama. Požurimo, nemamo mnogo vremena. Da li ste sigurni da je to ona? Zašto? Mati Jelisaveta se upokojila pre 2 leta. Slučaj hteo da se baš tada zadesim u domu njenog oca. Sa još dvojicom sveštenika. Lično sam izvršio opelo. Dragi moj Bože, pa ko je onda ova žena na dvoru? Ne zamaraj svoju lepu glavicu, mila moja Teodoro. Ništa pametno nećeš smisliti. Ko si ti? Reci, ko si? Pa što ćete? Uskoro svi biti mrtvi. Možda bih i mogla da vam kažem. Ili je bolje da vam pokažem ko sam. Gledajte sada! Kako pažno, bomba! Ubaću te, Bože naš, neka te gnev pravedne obuzbu u đavolju nakotu. Spavi ga u vatri i počesti mi to. Omokni, mantijašu smrdljivi! Danas ti neće pomoći tvoje brbljarije. Ako se već moliš, pomoli se da ti smrt bude laka. Momci, danji! Zar opet? Opet, Draško. Gospođo, Draško, hvatajte ovaj mač. Branite se! Petnici! Zar zaista mislite da ćete se izvući? Oče, oče, ovde nešto nije u redu. Ubijamo ih, a oni ustaju i nastavljaju dalje, kao da im nije ništa. Ona im daje tu snagu, ona ih podiže. Moramo nju da uništimo. Ali kako? Ne znam još. Šta? Zario si moć u moje telo? I jadniče, ostao si bez oružja i šta ćeš sad? Draško, u srce!
Srce, probudi je! To srce, brzo! Budalo! Ko te slagao da ja imam srce? Šta ćete sad? Gospođo, odsecite joj glavu! Crkni spodoba! Gledajte, vojnici nestaju. Sve se raspršilo kao magla. Uništili smo im gospodaricu. Čarolija je nestala. Zar smo bili začarani? Nekim zlom zarobljeni, da. I eto, dođu smo do samog kraja naše priče. Pošto su dvor oslobodili zla kome ni ime ni poreklo nisu znali, Danilo i Draško se sretoše sa princom. Princ beše kao iz nekog sna prenut, sav zbunjen i uplašen pomalo. Pošto mu Danilo prenese očeve reči, on odmah i sa radošću pristade da krene ocu i da zatraži oproštaj od njega. Tako i bi. I sada povorka putuje kralju. Na njenom čelu princ Uroš i princeza Teodora, a na začelju jašu Danilo i Draško. Oče, molim Draško, vi još uvek svoje obećanje niste ispunili. O kakvom obećanju govoriš, mladiću? Ne sećam se. Pa na moje pitanje šta je ljubav, niste mi dali odgovor. Šta je ljubav? Teško pitanje. Ali reći ću ti. Ljubav je kada dvoje postanu jedno, a ostanu dvoje. Pa kako to može da bude, oče? Umjesto odgovora, pogledaj napred. Vidiš li kako princeza blago naginje glavu prema princu? Vidim. Nešto mu šapuće, a on se osmehuje. Ljubi je radostan. Lepa je vest po sredi. Gledaj, Draško, oseti. Eto, to ti je ljubav. Ljubav na delu. Uloge su tumačili Miodrag Milovanov, Ivan Nikolić, Milan Mihajlović, Ivan Jagodić, Branislav Platiša, Siniša Ubović, Vladan Živković, Biljana Đurović, Đurđija Cvetić i Nikola Simić.